Veliki pozdrav youtuberi, dobrodošli na moj kanal, ja sam LukaFTV i danas youtuberi igramo Pixelmone, nastavljamo dalje sa Pixelmonima. Čudi, podržali ste ovaj serijal tako puno, hvala vam puno, tako da snijemo drugu epizodu i nastavljamo dalje. Do prošlog puta, kao što vidite, ja sam dosta napredovao. Samo trenutak, malčice da smanjim. E tako, da dosta sam promenio, kao što vidite, ulovio sam Scizora, evo ga, to je evolve verzija od njega, čuti si, dobro ne prati me, od Scytera, evo ga Scyter, ulovio sam Pikachua, Piko, gledajte kako je sadak Pikachu, i nisam ga evolvao, da, bacao sam lopti, potrošio sam nekih 20 lopti ukupno ovih običnih da ulovim njih troje. Tako da, ekstra. I koristim za borbu Scizora zato što... Da, i uspio sam da nađemo neki temple. Ovo odelo, svi znamo čiji je ovo odelo, ovo je odelo od Team Raketa. I jako mi se sviđa, slaže se uz moju glavu. Napravio sam Firestone, Pickaxe, X i Hammer. Uf, pardon. Da, rekao sam da sam napravio, stavio sam i ovdje kao svašta. Ovdje su stvari za poke lopte. Ovdje sam napravio nekoliko poke lopti i ovdje mi je obična hrana. Sada koristim ove zlatne šargarepe. Uzet ćemo... Evo, uzeo sam ove, uzeo sam lure. Uzet ću ove dve, uzet ću ove dve, uzet ću ove dve. Tako da imamo poke lopti. Dobro, nisam poginuo. Ne znam da li mogu sa Skarmorijem da letim. Ne, vidi se da je... Ne mogu, nije bitno. Ponadao sam se da mogu da letim. Tako idemo u pustolovinu da nađemo Gyaradosa i Skarmory. Ako znate, ako ne znate ko je Gyarados, ali 100% znate, imat ćete sliku ovako ovdje, a Skarmory ovdje, pa eto pogledajte. Pre toga što krenemo, ja moram da uzmem blokove. Samo trenutak, da uzmem blokove. Da bi mogao ovo, i ne znam zašto, ali mnogo jako delo. 6 armora, 7 i 3. Mnogo je jako i... Ima jedan temple u džungli, našao sam ga. I sada skupljamo ove stvari. Tako. Ovo su vam... Pa nisu kao... Ovo su vam... Kako bih nazvali... Kao popcorn, ali nisu popcorn. Nije loše, ovo je kao slično Iron Seeker, samo šteta što ne ispušta vatru, bilo bi ekstra. Imamo 6 plavih, 6 zelenih, 11 belih, ekstra. Ili ćemo ovdje da stavimo. Ajde, shift. Evo ga. Da, ovdje su ispečeni, ovdje ću da stavljam ispečene i neispečene. I da, ovdje batani, imam još da pravim lopte, ali mrzi me trenutno. Ostavim blokove, jer mi neće trebati. Pa idemo u pustolovinu da nađemo Gyaradosa i ako uspemo da ga nađemo, ekstra. Ja mislim da bi trebalo tamo da idemo, jer gledao sam da se oni najčešće nalaze u džungli po onim rekama, nisu jezera, o reka, rekama i ekstra. Tako da ekstra, idemo da ulovimo i ako ga ulovimo, je to auto jump. Sada imamo da skače, to... Lutko, nema više auto-jumpovanje. Znači, hvala vam od srca što ste podržali ovu prošlu epizodu Pixelmona, ja sam se oduševio. Tako da, nastavimo, evo ga Growly. Growl, growl! Fuck, budalo jedna. Dobro, imam veliki regen. Nemojte da se napadate, Growly.
Evo je crna, mogu crnu da uzmem da zasadim, da. Bravo. Inako nemam crne. Bloom. Ne gloom, ne bloom. Gonjuje. Ne znaš ni Pokemon, jao. U pećinama neću da zalazim zato što trenutno mi ne treba ništa. I sada tražimo vodu. Oni su rekli da bi voda trebalo biti ovdje negdje, ali ja ne vidim nigdje vodu. I trebao sam da spa... Evo je. Ja, evo je od Venonata razvijena verzija. Še Tangaberry. Neka je, može za Pokemone. Ouu, nju. Ćuti bre. Trebalo bi tu da budu Gyarados, ja mislim. Ako nisu, onda smo se mi zeznuli žestoko. Ne, brate, koji si level? A, 44. Ne mogu tu lovim, brate. A, gledaj ga što je lep. Uff. A nema mi Gyarados i ne znam zašto. Možda su se dispawnovali. Jer to se dešava, trebalo bi da budu tu i... Venoman. Kako dobro, a... Fuck. Venoman. Koliko je dobro, jao, ajde Gyarados, jao, šta vam mi ovo radite? What? Kako si ti strašan, brate, onako usta. Uff, tražit ćemo, pa ako ne nađemo idemo prema Skarmoriju. Jao ih na tu. Ne znam. Bitno mi je da nađem Skarmory jer on se tu nalazi na visokim delovima. Kao što su... Nisu skroz planine. Uj, ja sam gladan. Stani! Ti si leti na tu! Svaki Pokemon koji može da leti može mene da ponese ovakvog. Može ovde? Ne bi rekao. Da mu ušlo ovdje. Evo, čujem međe. Ali od Gyarados-a ni... Godin, Godin. Gde ste bre? Neću da psujem. Bembli vam rasu ja vašu. Venonat! Da, oni bi trebali ovdje da budu. Ovdje su Magikarpovi. I Godin. Ali... Gdje idemo? Kao, kao. Čekajte. Šta radim ja? E, tako. Ja sam debil. Ja sam majke mi debil. Ne. Jao. Jao, što laguješ sad? Jao. Ljudi moji, ne znam, Pokemoni mi se teleportu, lelala. I vraćam se odmah samo to da sredim. Vratio sam se ljudima uspesom, ali dalje nema Gyarados, evo tražim, tražim, tražim. I tražim, i tražim, i... Evo, ponovo laguje, ja lepo kažem, nešto se bavio Pixelmon je, bem ti Pixelmon je. Alo! Ne! Pa tražite još pola sata, koji si level? Rna, neće li ti ja tvoje, 34. Ajmo ljudi moji, znači uspjeli smo, našli smo Gyarados-a. Uuu, brate. Dark. On je vodeni Pokemon, je li tako? Scyther. Utipa mi svakog Pokemona! Idemo bag, Pokeball, Lure Ball.
Ajde, molim te, molim te, molim te! Morao sam ovo doradim da spawnem ovo jer stvarno hoću da ga osvojim. Idemo, Sajter. Scizor. Napadni ga. Hoću borbu. Ako ne mogu do tebe, mogu ovako. Alo! Vrati se, Scizor. Šta je ovo? Hoću da ga... A jebem ti! Imam ja puno? Ne, brate, pugo sam 3 lur lopte. A, brate. Sad se mora vraćam po lopti, a, da napravim još. Ćuti, bre. A, zašto? Zašto li ja ovo radim, nemam pojma, bog me oću. Znači, bukvalno ovo neće biti pravo preživljavanje, to sam već objasnio. Nego imat ću, na primjer, da bacim tako to, da sagradit ću novu kuću, to sam isto rekao, bit će sve lepo. Ali, u određenom vremenu... Dobro, nisam gladan. A jebem ti Pokemona, ti jebem Gerudose. Nemam jake Pokemone za tebe. Ajde! Šta će ti ljudi moji, loš sam. Valja ovo. Lure ball. Treba će mi... Tako. Tako. Sad ću napravim 9 lure blob ti jebem tu sta tebem. Pem ti gleda čime bi se otvorio da sam napravio lure ball. Aaaa, više, više, aaaa. Ne znam šta je ovo. Ček. Dolazim ono, neko mi zvoni na vrat. Aaaa, evo me ljudi moji. Ne znam šta je ovo, samo me neko zivka. Fuck. Ne znam gdje bi mogo Skarmory da bude, brate, aaaa. Ne! Run. To. Alo! Ne kradi mi po... Ne! Ne! Stoj! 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 Nemoj da gubiš! Molim te, nemoj da gubiš! Evo ga. Dobro, ovo skide polako. Ajde još jednom. Pulverize! Sad možemo. Ne! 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 A ne, aha, bre, kretenu jedan. Što sam ovoliko glup? A da li je moguće? Skarmory mi se pojavio i izgubit ću ga, bem ti Skarmorya. Tako je, Scizor, napred.
Pulvorajzuj ga, jebem ga usta. Waiting, šta waiting bre, usta te jebem. Ne, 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 back, back, fight, fight, fight. Pulvorajzuj još jednom. Če mi umre, jebem ga usta. Nemoj da umreš. Treba da ostane živ. Nemoj. Šta? Ništa nismo uspjeli. Pulvorajzuj ga bre. Još jednom. Dobre, dobre, bag, pokeball, lurball, molim te bože, molim te, molim te. Pika, ne, neću da prihvatim da izgubim Skarmoria 26. level. Lurball bi trebala da bude najbolja lopta. Uništi mi ga. Sad bi trebala da bude paralizovan. Napred Sajteru. Jebem ti Pokemona, ti jebem! Ha, daj Skarmory! Nemoj to da mi radiš! Dobre! To! Oh, yes! Yes, ulovili smo Skarmoria! Oh, gdje je šep? Oh, bre, stanite! Ma jebo vas, muuu! Tu ću te zasadim. R. Da! Legenda je istinita! Mogu da ga jačem! Mogu da ga jačem! Aha, ovako ide kao... Wow, brate! Goto, ja... Prešu igricu, au. Da, vraćam se odmah čim pokupim ove stvari, jebem ti stvari. Da. Dva srca su mi ostala dok sam se popeo, padao sam, jebim ti u drvo. Skarmory, nemoj da si mi izdeverio ponovo. Skarmory. Evo ga bre, ne laguje. E sad je mi beš kuća. Jel ja u dobrom smjeru? Valjda? Ja mislim da ne. Ovako čovjek da se izgubi u ovakvoj džungli. To samo ja mogu. Kako ono kažu, oni profesionalni prati reku. What? Nisam znao da Skarmory na desni klik, ljudi moji. Oh my god. I još samo Gyarados da je tu bio. Obradovao bi se. Evo je lava. Znači da smo negdje blizu. Ako vidimo... Blizu smo. E sad gdje beše? Levo ili desno? Još samo da je Gyarados bio tu. Ali nema veze. Možda sad usput nađemo nekog boljeg Pokemona, tako da ne treba da se brinemo. Bite im Skarmoria! Ili ovo hipno? A ne treba mi hipno. Evo ga i village. Ima li neki bolji Pokemon? Neću tebe, ti si ružan, šta mi si? Vučići...
Grauliti, ova mačka. Ne treba mi. To je to, ja mislim. P. Pardon. Epizoda nešto nije bilo toliko posebna, ali nema veze, ulovimo i smo... Čekaj, stanite. Pogledajte vi to, ulovili smo jedno najbolje čudo. Tako da, youtuberi, to je bilo to od ovog klipa, nadam se da ste vidjeli klip, ako jeste, ostavite jedan veliki like, u znak podrške. Tako, vidimo sljedeći u klipu, pozdravljam vas, moji Skarmori. Skarmori!